Ćao i dobrodošli u moj današnji video. Danas ćemo pričati o tome i testirat ćemo proizvode od Trendy Tapa. Naime, to su proizvodi koji su nekako proizvodi koji su vrlo povoljni i izašli su pre možda godinu i po dana, više se ni sama ne sećam. Uglavnom, more proizvode imamo da testiramo, čućete moje mišljenje o njima, koji su proizvodi koji su ipak meni odgovarali, koji su proizvodi koje vam preporučujem, koji su to neki flop proizvodi koji nisu ispunili moje očekivanja i mnogo više od toga saznajte u današnjem videu. Evo ovako, pošto sam već imala bazu za lice od Trendy Tapa i nije mi se uopšte dopala, to je ono belo pakovanje, to je neka sa nekim sitnim česticama, moguće da je za suvu kožu, ne kažem, ali za mešovitu izuzetno ne bih preporučila uopšte. Šta više, nije mi podloga lepo legla na nju, isprobala sam je više puta, različitih podloga i stvarno nije funkcionisalo i zbog toga sam je prosledila dalje. I sada ne bi kupovali jednu te istu podlogu. Ovoga puta preskočit ćemo sam primer i prećemo odmah na puder. U pitanju je All Fry Makeup, moje u nijansi 0.20, nadam se da će mi biti dobra nijansa, da neće biti presvetla ili pretamna. Ću sa beauty blenderom i naneću na celo lice. Ono što kaže ova podloga jeste da matira bez ulja, da daje neki ten koji je savršen, da prekriva nedostatke itd. Sad ćemo vidjeti kako je, pošto ja ovdje imam čuda na licu od PMS-a još uvek ostala. Tako da sad ćemo vidjeti kako se ponaša. I uzet ću sa beauty blenderom i naneću. Evo ovako, moji neki utisci, uprkos tome što nema ulja, blago se sijam. To moram primetiti. Nije potpuno taj mat efekat ko što tvrdi. Zatim prekrivanje je negde srednje. Ovdje mi definitivno nije prekrio, čak i ove neke flekice po licu mi nije prekrio. Tako da je, ne znam, kada bi prešla još jedan put, još jedan sloj. Inače ovako dosta nije vodengast, nego je dosta gust i osjeća se na licu. Ne mogu da kažem da je najlaganija podloga koju sam ikada koristila, tako da ne znam, ne mogu da kažem da mi se uopšte ne sviđa, ne mogu da kažem da mi se baš sviđa. Neka srednja ocena. Zatim idem na korektor. Korektor je moje oduševljenje, u pitanju je Camo Concealer. U pitanju je korektor koji stvarno lepo prekriva, lepo highlightuje taj deo ispod očiju, mana je samo što ima dve nijanse. I to ima ovu koja je svetlija i imate još jednu koja više vuče na narandžasto. Ovo je da li imala čim se žućkast neki podton ili neutralan, sad ne mogu da se setim. Mislim da je žućkast, ali uglavnom nemate puno izbora nijansi i to je eto mana. Ali fino prekriva. E sve što se tiče, na primjer, ove bubuljčice i ovdje, stavit ću malo prekoma da je dosta svetliji od moga tona kože i mislim da bi se baš vidjelo kad bi stavila. Ajde, probat ću. Sviđa mi se, ne uvlači mi se čak ni u ove porice, ali ćemo sve jedno setovati. Uzet ću sad preko ove bubuljice i ponovno ću pa staviti korektor da se ne vidi ogromna razlika. Evo ovako izgleda ovaj korektor. Mislim da je sasvim odličan. Ja inače nemam velikih problema sa tamnim kolutovima, ali ipak mi treba nešto. Ovo je, kažem, jedno pozitivno iznenađenje za mene i negdje neka bude ocena 4+. Zatim ću setovati puder sa ovim kompakt puderom. Ovo je inače, nije u stvari kompakt puder, nego je finishing powder, radi se o puderu u prahu.
neću koristiti ovaj sunđerčić što već postoji, nego ću uzeti jednostavno četkicu i setovat ću lice onako blago, ne volim. Ovaj pudar u prahu me vrlo prijatno iznenadio. Sasvim je lepo setovo lice, nemam taj sjaj više. I ne deluje koža, hoće da bude onako cakey kad se stavlji neki puderi u prahu. Sada mi ne izglede, nadam se samo od blica da mi neće biti lice belo-belo. Pošto inače hoće od ovakvih nekih, da kažem, transparentnih, koji bi trebali da budu transparentni, hoće da bude lice još svetlije nego što inače jeste. Kažem, ne sumnjam, ring je u pitanju, onda je stvarno puno svetlosti, ali nadam se da neću biti bela kao duh. Zatim možemo da idemo dalje. Ja bih sada dala konture mome licu i to ću uraditi sa ovom Face Contouring paletom. Radi se o paleti koja u sebi ima ovu kontur nijansu, imate ovu bronzer nijansu i ovu imate highlighting nijansu. Ovu paletu inače imate i ovako mat, što ja više volim, ili imate u nekim šimerastim nijansama gdje je drugačija ova konturing nijansa, onako toplija, što se meni inače ne dopada. Ovo je taman doza hladne ove konture koliko treba, a pritom je mat. Dobro, pošto ovdje imam i nijansu za bronzer, nju sam ređe koristila, ali hajde, više volim bronzer kad ima onako neke sitne čestice, ali uzet ćemo i nju malo da ugrijemo lice. I uzet ću ovu highlighting nijansu sa beauty blenderom i uzet ću ovu i konturu ću negde poivečiti. I uzet ću ovu četkicu koju sam koristila za puder i samo ću skinuti višak. Dobro. Zatim koristit ću set rumenila. Ovo je inače u nijansi 010. Postoje dva različita rumenila, ovo su onako, da kažem, svetlija bila paleta. U pitanju su nežno roza i prljavo roza, ova na kraju je prljavo roza. Ovo prvo je šimerasto, a ostala dva su mat. Ja najviše nekako volim da pomešam sva tri, pa da stavim. Fino su pigmentovana i dovoljno, tamo koliko treba. E, da, nisam dala ocenu za paletu. Ocena za paletu za konturisanje je čisto petica. Ocena za rumenila je negdje četvorka. Ovu hladniju rozu nisam, nekako više volim da je pomešam pa da je koristim, ali samo nju ne bi koristila, tako da zbog toga ocena manje. Od rumenila imam i ovo.
U pitanju je powder blush, u pitanju je jedno rumenilo, 0,55, to je fina ovako roze sa nekim česticama, stvarno je fina nijansa i stvarno često i nju koristim, tako da i za nju pozitivna ocena. Zatim idemo na highlighter, jedini highlighter koji posjedujem od Trendy Tapa jeste ovaj i on je onako dosta suptilan. Za ljude koji ne vole highlightere, ok, ali ja sam neko ko voli malo više highlightera. I zbog toga ocena trojka, nažalost. Evo sad ćete vidjeti, mislim možda i može malo da se nadogradi, ima prirodan sjaj, kažem ti, ali nekako ja volim da više sija, tako da ne baš tako sjajna ocena. E tako, zatim idem na obrve. Ovo je proizvod koji je vodootporan i u pitanju je senka za obrve, eyebrow powder. Ona je ovako sitna, ali stvarno meni traje dugo. I moram uzeti jednu četkicu koja će biti ovako kosa i iscrtat ću obrvu. Radit ću van kamere zato što mi je mnogo jednostavnije da to uradim i čim uradim vraćam se odmah. Evo ako obrve su gotove, malo su tamnije nego što ja volim i nisam baš mogla da budem precizna, više sam ili fan onih pomadica finih ili najbolje možda olovke za obrve i samim tim i onaj češljić, uvek mi je falio, evo moram uzeti od nekog drugog malo da pročešljam. Nije loše samo po sebi, ali čovek ne može biti toliko precizan sa puderom, tako da ne znam, između trojke i četvorke bih dala ocenu. Zatim idemo na senke. Ovdje naime imam malo veći izbor. Ovako, imam nešto iz stare kolekcije i nešto iz nove kolekcije. Što se tiče stare kolekcije, to su dve mono senke. I to u nijansi ovako tamno zelene, koja je onako blago šimerasta. I u nijansi koja je neka šljiva boja ili malo ljubičasta, ne mogu da je ocenim, možda kao ova majica koju ja danas nosim. Za ove dve senke moram da kažem da nisu pretjerano pigmentovane, ali šta je njihov problem jeste da se vrlo teško blendaju. Tako da, da li ih preporučujem? Ne preporučujem ih. Ocena 2. Znači, nakon što sam stavila ovu prljavo roze u prekip kapka, uzela sam ovu ljubičastu i stavila sam je na centralni deo oka. Mislim da se izuzetno lijepo stavljaju. Možda kada bi je pokvasila, možda bi još jača pigmentacija bila, ali mislim da je i ovako sasvim lijepa pigmentacija i mislim da se uopšte ne truse. Da. Meni se mnogo sviđa. Uzet ću je još i stavit ću. Zatim kada sam stavila tu boju, stavit ću ovu najsvetliju, ne negdje šimerasto, stavit ću je bliže nekako samom uglu ovog oka, kako bi oko otvorili. Mislim da je ova predivna, da je predivan sjaj. Wow, ova je baš dobra. I još jednom ću uzeti ovu ljubičastu i preći ću malo preko ove bele kako bih njih dve spojila, nekako stopila jednu u drugu. Hoću da kažem da su ove nijanse pigmentovane, nisu ekstremno, naravno i bolju sam pigmentaciju viđala, ali mislim da su sasvim dobre još za ovu cenu i više. I zatim ću uzeti deo ispod obrve i uzet ću ovu nude paletu i ovu bijelu nijansu ispod obrve kako bih podigla obrve.
Ove šimera senke su im izuzetno lepe, meni se ova izuzetno sviđa. Zatim ću uraditi donji kapak, uzet ću sitniju četkicu i uzet ću, samo da vidim koju, uzet ću najtamniju ovu ljubičastu i ovu rozu, njih dve ću nekako pomešati i onda ću donji kapak uraditi. Zatim ću opet uzeti onu fluffy četkicu za blendanje i opet ću ovako donji kapak, uzet ću ovu prljavu roze i ovako ću donji kapak nekako kako bi spojila sve. I uzet ću opet ovu sitnu četkicu u ovu neku najtamniju ljubičastu i tik uz trepavice staviti. Možda highlighter na kraju nije toliko loše ispao sa ovim celokupnim izgledom. Stavit ću još maskaru što se tiče očiju. Maskara koja je moja omiljena od Trendy Tapa, doduše nisam ni probala mnogo maskara od Trendy Tapa, jeste maskara Number One. Ovo je maskara koja čini mi se da je na početku kada je Trendy Tap uopšte počinjao, da je tada i krenula ova senzacija sa svim tim njihovim proizvodima i istovremeno je i čini mi se tada i izbačena ova maskara. Ova maskara je Number One, kažem, izgleda crna, ništa posebno sad ne izgleda. U pitanju je četkica koja je ovako se širi pa se sužava u sredini pa se opet širi. U pitanju je četkica koja je vlaknasta i meni odgovaraju ovakve četkice i meni se ova maskara mnogo dopada. Ne znam, probala sam još par nekih, nisu mi se dopale, meni silikonske četkice retko koja odgovara, tako da mi je ova super. A s tim što ima ove proširene delove, da kažem, na ovoj četkici možete da doprete bukvalno i do samih uglova i to se meni ovdje dopada. Evo, stavila sam jedan sloj ove maskare. Samo želim da vidite kakva je razlika i da je stvarno ova maskara koja daje i volume negde i dužinu, čak i ko nema tako lepe trepavice. I posljednji korak ovog šminkanja, odnosno utisaka za Trendy Tap, jesu proizvodi za usne. Stvarno imam gomiletinu proizvoda što se tiče za usne. Još jedan proizvod mi je ostao što se tiče očiju, a to jeste ovaj kreon. Zove se Metal & Spark Glow Eyeshadow Pen u nijansi 0.40. Ovo je pa neki kreon koji ima neke šljokice, trebalo bi da služi za smoky, a ja sam njega iskreno probala i nije mi nešto što je dugotrajno, preko kapka vam se vidi posle ona linija ukoliko malo duže stoji, tako da nisam baš imala neko pozitivno iskustvo. Zatim kada smo kod proizvoda za usne, pre nego što uzmem neki lipstik ili šta već imam od njih, sjaj, hoću da kažem da sam izuzetno oduševljena ovim olovkama za usne i imam u nijansi 474 i u nijansi 225, to je ova roza i ova neka boja, pa ne znam, opet kao moja majica, neka ciklama boja, ne znam stvarno kako se zove. Uglavnom, sviđa mi se što su dovoljno kremasti, što se ovi mogu naneti čak i kao neki ruž za usne. Ja sam ovaj tamniji nosila lagano po ceo dan kao ruž za usne, skidao mi se postepeno, nije se brzo skidao, trajao je duže, tako da mi je savršeno odgovarao. Zatim, što se tiče sjajeva za usta, imam, čini mi se, samo jedan sjaj i to je ovaj Metal Shine Liquid Lipstick. Inače, ja nisam fan sjajeva zato što
nekako brzo se skidaju, jel ostavljaju svuda trag i nekako nisam fan toga, tako da ćemo njega preskočiti. Zatim imam dva butera, odnosno Holler and Butter Lipstick Pen u nijansi, samo malo, u nijansi 0.30 i 0.20, u pitanju je neka nude i roza. Ova dva lipstika sam ja koristila stvarno vrlo često. Evo, swatch ću vam raditi. Jako je blaga boja, svakodnevna, izuzetno neguje usne. Ne mogu da kažem opet da je dugotrajan, zato što nije dugotrajan, ali su izuzetno lijepi. Ali, nažalost, čini mi se da ove proizvode više ne možete pronaći i da su ih izbacili. Ne znam zbog čega. Bili su stvarno dobri. Zatim imam ružave koje sam uzela, čini mi se da ni ova kolekcija više nema, Crystal Nude Lipstick. Ovo su ružave koje imaju izuzetno mnogo šljokica, sad ću vam staviti. Izuzetno lepo sijaju, ali nisu nešto prijatni na usnama, te šljokice su nekako previše krupne, ako bih tako mogla da kažem. Čini mi se da su i oni povučeni iz prodaje, radi se o ovom i ovom. Izuzetno, kažem, cijeli nisu loši, ali nisu nešto ni dobro. Najveće razočarenje u pitanju je marka isto Trendy Tap, međutim njihova kolekcija 123 dana. To su inače proizvodi koji se svaka 123 dana smenjuju i dolaze neki novi, isprobavate neke nove. A ja sam se baš radovala ovom. Ovo je inače marker za usta i u pitanju je metal marker koji je onako neke, pa neke brown boje, neki nude. I kada stavite na usne, imate, to je ovaj ovdje, stvarno imate utisak da je onako kao marker da ste naneli. I vi sad njega stavite, kroz par sekundi on se osuši i on je kao zabetoniran za vaše usne. Vrlo je lagan, vrlo je tanak sloj potreban i tako dalje za punu pigmentaciju. Međutim, vi i kada pijete vodu, on se skida na čaši i desilo mi se posle sat vremena da mi se cijelokupna sa gornje usne skinulo. Tako da, jedan veliki minus za ovaj 123, nemojte kupovati. Zatim iz iste kolekcije uzela sam ovaj običan ruž, samo je fazon što je sada u trendu ovaj hologram. Ovo je izuzetno hladna boja sa nekim zelenkastim ljubičastim šljokicama. Ovaj, pa običan ruž kao ruž. Okej mi je. Nije neko negativno iskustvo bilo. Zatim kada smo već kod šljokica, ovdje imam i jedan koji je u nijansi 0.20, lipstick Glorora. Ovako izgleda, roz je, ali on uopšte nema boju u sebi, on ima samo šljokice i ovo su neke ljubičaste zelene šljokice, ja nadam se da ćete moći da vidite. Samo reflektor šljokice, nema nikakvu apsolutnu boju, možete ga staviti i preko nečega. Zatim imam još dva, jedan koji rađe koristim samo zbog njegove boje, ali je ok. Nije mat, u pitanju je ultra mat lipstick, moj u nijansi 480 mate ili mat, kako se već kaže. U pitanju je tamna boja, zbog toga ga jako retko koristim, ali inače je onako finje, nije previše mat, ne isušuje usne, što meni izuzetno odgovara. I imam ovaj High Shine Lipstick u nijansi 210 Shine. On je onako hladne brown boje, ne znam više nigde da vam svočam. Izuzetno lepa svakodnevna boja, ovaj mi se izuzetno svidio, to je taj. Tako da, da, sve pluseve za ovaj. I ovaj koji ću sad naneti jeste Bronzing Lipstick u nijansi 0.30. On je nekako rozikaste boje, sad ću ga nositi pa ćete vidjeti, ima izuzetno lepe šljokice i nisu prevelike, sija dosta i mislim da će biti super. I eto, to je moj današnji make-up izgled. Nadam se da vam se dopada. Evo, još jednom ću vam se okrenuti i približiti da vidite kako izgledaju oči. Kazat ću vam koji su moji favoriti, koji su proizvodi koji nikako ne treba da kupujete. Oni koji su između, pričala sam već u videu. Ništa, ostavljam vas sada da pogledate kako ispao ovaj make-up izgled.
I na kraju da sumiram koji su moji favoriti od Trendy Tapa, to jeste ova paleta za konturisanje. Kontur paleta gde imate bronzer, imate kontur nijansu i highlighter. Zatim veliki favorit jeste maskara, number one, ova crna. Zatim od proizvoda za oči, odnosno za kapke, uzela sam ovu paletu Senila koja je nova iz kolekcije. Zatim od proizvoda za usne, ovi butter lipstikovi su bili super, žao mi je kažem što više ih nema. Zatim ovaj shine, High Shine 210, on mi je super ovako zato što je za svakodnevni izgled odličan. Neguju usne, hrani itd. Generalno njihove olovke za usne su mi odlične. Ovaj bronzing lipstik koji sada trenutno imam na usnama je isto odličan, njega možete još uvek da nađete. I proizvod koji me isto je vrlo oduševio jeste ovaj concealer, Camu concealer, radi se jedino o problemu ukoliko ne možete da nađete svoju nijansu. Inače super, ne uvlače se u porice, borice i stvarno daje jedan lep izgled ukoliko imate problema na tom području. I drage moje, mi smo došli do kraja ovog videa, nadam se da vam se svidjela tema i inače ovaj celokupni video. Ukoliko jeste, vi ga onda lajkujte, šerujte, prijavite se na moj kanal i iskomentarišite ukoliko imate neki komentar. I do nekog sljedećeg videa, do neke sljedeće teme, vidimo se. Ćao!